Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Nišu rasvetlili su tri teške krađe i prevaru. Zbog postojanja sumnje da je počinio ova krivična dela je A.T. rođen 1988. godine iz okoline Žitorađe. On se tereti da je od 10. do 13. januara ove godine u Nišu i stana u kome je boravio, otuđio kuhinske elemente, klima uređaja i bojleri i mermernu ploču, a iz dva susetna stana televizor i više električnih uređaja. Sumnja se i da je 9. decembra 2015. godine od osobe sa kojom je stanovao na prevaru oduzeo laptop. Policija je pronašla ukradene predmete koji će biti vraćeni oštećenima.